Da, ovo prvi dan u zatvoru. Imao sam $1.000.000. A zbog tih $1.000.000, znači mogu sam se gradim 9 miliona vila. Mogu sam, znači imao sam 10.000 dijamanata. A zbog toga imam ovu glupu WC šolju. Neku sitnu, malu govnjivu biblioteku, koja ništa nema zanimljivo, nego neka govna priča. Imam ovaj glupi... Šta je bilo? Je to čest neki? Sad prošlog zatvorenika čest. Možda ovo nije tako loše. Okej. Probat ćemo neko da pobegnemo iz ovog zatvora. Našli smo čak i pendrek. Fuck. I moramo brzo da pobegnemo jer ne mogu više da živimo ovako. Razbit ćemo vrata. Ne bude s druge strane da budemo. Ne me neće pogodi onda. Mislim da me ovdje neće moći pogodi. A što da, što glup? Fire in the hole! Sad da slepite, svi da pušite uši. Možemo da bežemo iz zatvora. Možemo da bežemo iz zatvora. Gdje smo ostali što su bili u zatvoru? Sve što sam imao, valjda su negdje ovdje sakrili. To je sve bilo moje. Ali neću pokupiti, morat ću da vidimo. Morat ću biti treba da neću. Ovo je sve moje stvari što sam ja imao. Sve ovo sam ja imao prije, oni su mi stavili ovdje. Upući što su mi stavili krali stvari. Možda ovo nije tako loše. Sad ćemo pola da ukrademo. Šta ste vidjeli kad pederčine. Da ukrademo sve ove logi stvari koje smo imali mi. Ali mi smo sve to kupili. Hajde otvorite glupi čest. Ovo nije tako loše. I samo nekako da pobegnemo odavde. Okej. Ovaj da ne mogu se pobegnem. To sigurno, ali ja mogu da pobegnem. Ovo ću pobjeći nekako. Fuck, ovo je zato je toliko velik. Ovdje ću gubiti. What the fuck? Ne možemo poći. Zid. Fuck, pobjećemo nekako pobjeći ljudi. Možda uspijemo da pomognemo ljudima. Uspjet ćemo. Uspjećemo ljudi, pobjeći ćemo. Zatvornik je pobjegao, prijem zatvornik je pobjegao. Ja, beži. Beži, Milko. Sve to nije moje pravo ime. Trči, što se dešava ovako? Joj, trči! Ovdje se zove Milko, samo u igrici, tako me svi policajci zovu ovdje. Ja, beži! Pobjegli smo iz ovog najvećeg zatvora. Iz kog... Oni smo tamo vidjeli šta je. Okej. Ljudi, znači pobjegli smo iz zatvora. Zakrijemo da me ne vide. Lano smo jedva pobjegli. Ljudi, pobjegli smo iz zatvora. To je bio najveći zatvor. Sad ćemo nekako malo ti proživjeti ovdje. Standard je bio teško da se pobjegne. Vam je bilo lako, ljudi moji. Jedno sam pobjegla. Ko bi mogao ovaj zatvor da sagradi? Ja stvarno ne znam, bio je mnogo ljudi. Znači ko bi gradio ovaj zatvor? Sagradit ćemo nešto kao zidić neki tamo da preživimo. Barem malo. Sakriću se ovdje. Da me niko ne vidi.